Otprilike negde oko 7.500, kao što smo ranije pričali, 7.500 objekata je bilo nelegalno na teritoriju opštine Šida. Zaključno sa augustom mesecom 2020. negde oko 2.800 je do sad legalizovano, što je izuzetno veliki pomak u odnosu na onu prethodnu godinu. Znači, ta legalizacija ide svojim nekim normalnim tokom. Da podsjetimo sugrađanje o čemu se radi, znači, mi kao Zavod za urbanizam i Šida smo vršili popis za celu opštinu i imamo popisne liste. Svi naši sugrađani koji nisu do sad završili ili legalizovali objekat mogu da dođu ovde kod nas u Zavod, znaš gde, u pijaci ovde, ne znam, Šid projektova zgrada na prvom spratu, mogu da nam se obrate i da im, možemo da im sve završimo i da im objasnimo u njihov objekat u kom je ovaj status. Što se tiče procedure, znači, ta popisna lista mi predajemo građevinskom inspektoru, građevinski inspektor piše rešenje o rušenju, to je malo nakon zaškoljica, rešenje o rušenju, ali posle toga slede jedno obaveštenje iz odelenja za urbanizam šta treba da donesu od dokumentacije da bi ozakonili objekat. To je prosto jednostavno i mislim ono što sam i ranije rekao, nikad nije bilo jeftinije i jednostavnije. Ono što smo pričali, objekat od 100 kvadrata, je to neka taksa 7.500 dinara i geometar uzima, mi uzimamo negde oko 0,80 ili euro po kvadratu i geometar uzima isto nekih, hajde kažemo, 50 do 100 evra, zavisi od kakav je objekat. Da li je poslovni, da li je ekonomski, da li je pomoćni, da li je... Tako da, u principu, i dalje apelujem na građane da dolaze, da se raspituju i kod nas, što najbitnije, ovde u Zavodu mogu sve da završe. Mi smo javno preduzeće, opština je naš osnivač i još da napomenem, imamo jednu izuzetno korektnu i dobru saradnju sa odelenjem za urbanizam i sa opštinom i ovi dana smo razgovarali sa novim predsednikom opštine i on je u potpunosti podržava naš rad što se tiče i ozakonjenja i ovih nekih planskih dokumenta koje radimo sad u periodu.